Gospodine Biščeviću, počele su pripreme. Svemu ovome prethodili su i brojni sastanci, analize u upravnom odboru, matematika što se tiče finansijskih sredstava do kraja godine govori da se mora biti oprezan iz tih razloga, u svakom slučaju da će sve to uticati na onaj vaš deo posla, to je koga dovesti od igrača, kome dozvoliti da ide i sa kakvim timom ući u novo prvenstvo. Rukovodstvo kluba nastoji da obezbedi sve te tehničke uslove, finansijske. Doveli ste veoma ozbiljnog trenera. Sada je, ja bih rekao, na vama dodatni zadatak u kontaktima sa brojnim fudbalerima koji vas inače zovu, da pokušate shodno ovakvom budžetu da napravite tim koji će u narednom prvenstvu nastojati da ostvari onaj cilj koji nije prošle sezone ostvaren. Pa mi, da vam kažem, i sami znate, sama istorija kluba nam nalaže i ime kluba da mi uvek moramo da budemo sa najvišim ambicijama. Znači, mi ulazimo i ove godine sa ambicijom nepromenjenom kao je bila prošle godine. Nismo uspeli u prošlom prvenstvu. Nadamo se i da ćemo sve od sebe da ove godine, ako možemo, ostvarimo taj cilj. Međutim, što je pokazalo i prošlo prvenstvo, ne mora da znači ako imaš najbolji tim i ako najbolje radiš. Da. Međutim, s druge strane, trudili smo se da nastavimo kontinuitet dobrog rada. Smatramo da je, bez obzira što nismo ušli u ligu, da se dobro radilo u prethodnom periodu. U tom smislu smo i doveli ozbiljnog trenera, čovjeka koji je trenirao klub, koji je nama bio i jedan od najvećih konkurenata do sada, i bivšeg fudbalera i tako da, Aleksandra Kuzmanovića. I smatramo da ćemo u tom delu stručnom biti dobro pokriveni. Što se tiče igračkog kadra, i tu smo se trudili da kostur ekipe zadržimo i mislim da smo to i uradili. Taj kostur iskusnih igrača je tu. Mali problem će nam ove godine predstavljati bonus igrača, jer mi smo poznato iz naše škole crpili uvek dobre bonus igrače i prošle godine smo imali ubedljivo najbolje bonuse u ligi. Međutim, sad je taj prelaz napravljen. 94. godište nam je malo tanja generacija, u smislu manji je broj dece bio, ali nadamo se da ćemo uspjeti da stvorimo, jer nam je potrebno 3 do 4 igrača u 94. i mlađe godište, koji su ove godine bonusi. Mislim da ćemo tu možda imati mali problem, ali prelazni rok je dug, do 31. augusta traje, tako da nadamo se, ako trener oceni da će biti potrebno možda jedan mlađi igrač još iz okoline, iz ovih okolnih klubova naših, možda bude priključen. Ono što smo razumeli, ono što smo čuli i od Kuzmanovića i od predsjednika kluba i od vas, to je da nećete žuriti, da ćete biti oprezni, da još uvek niste do kraja doneli odluku kada su u pitanju neki naši igrači, neki možda žele da idu, neki ne žele više ovde da ostanu, tako da i tu su neki detalji koji će se tek razrešiti. Pa jeste, da kažem, mi pre svega kao stav uprave i do sad je bio da mi mladim perspektivnim igračima nikad ne želimo da stojimo na putu njihovom razvoju, znači svi igrači koji imaju priliku da napreduju dalje u karijeri, da odu u neki veći klub, klub im neće praviti probleme. To mislite na Dimitrova? To mislim na Željka Dimitrova i bio je aktuelan odlazak i Stefana Ćirića. Međutim, Ćira je zbog nekih ličnih problema odlučio da ostane ovde u klubu i mi na Ćiru možemo računati. Željko Dimitrov još uvek, da kažem, je u nekoj nedoumici u koji klub će da ide, tako da verovatno odlazi. On je još uvek igrač Radničkog, ali ja mislim, ako ništa drugo, zbog škole, da će on napustiti Radničke. Sad tačno koji klub će da ide, još se uvek ne zna, ima tu par opcija, ali tu odlučuje on i njegovi roditelji u svakom slučaju, tako da tu ćemo biti, da kažem, oslobljeni na toj poziciji, samim tim što i Željko bi i ove godine bio bonus da je ostao, ali međutim, to je usud naš, to su deca koji su dobri učenici, oni odlaze na školovanje, tako da nećemo na Željka najverovatnije moći računati u ovom delu prvenstva. E sad tu ima još, izvinjam se, tu ima još nekih igrača koji su ovde bili, koji su izrazili želju da se vrate, međutim, mi tu dosta sad merimo, jer poznato je, vi ste u najavi rekli da je budžet ipak, da kažem, neki način određuje pravila igre, tako da kogod ne bude pristalo neke usluge,
uslove koji će biti za 10-30% skromniji u odnosu na prvi deo. Mi se moramo tim igračima zahvaliti, ali kažem, nadamo se da ćemo, mi ćemo bez obzira na to, u dogovoru sa trenerom u narednom periodu videti gde najviše škripi i računamo još jednu 2-3 igrača možda da popunimo iskusnija da dođu, ali kažem, uz dogovor sa trenerom da on još ne pozna dobru ekipu, da vidimo od ove dece koja dolaze naša, može se desiti da neko možda ispuni zahteve i onda bi u svakom slučaju bolje da onda oni popune ta mesta nego da se dovode igrači sa strane. Ja ću nabrojati neke kojih nema, vi ćete mi prokomentarisati. Čuje se da će Saša Markov i Saša Vasov se vratiti u Balkanski. Pregovarate sa Vasićem koji je pokazao želju da se vrati. Malo pre bilo i poziva, navodno bi i Deretić teo da se vrati. E sad sigurno više u Radničkom neće igrati Uroš Momić koji je otišao. Uroš Momić je otišao i Sabarđić Vlada koji je prestao da igra. I o Željku ste rekli. I o Željku sam već rekao. Sa Vasićem smo u pregovorima. On je nesumnjivo dobar igrač, iskusan. Možda se nije pokazao u najboljem svetlu u ovom delu. Iz raznih, da kažem, možda čak i u nekim utakmicama nije igrao na mestu koje njemu najviše odgovara. Mi smo s njim u pregovorima upravo malo pa što sam rekao. Ako on, samo zavisi od njega. Ako on pristane na neku reviziju, da kažem, tih njegovih uslova, a ja se nadam da hoće, onda će se i on priključiti u naredan dan, dva, jer on sad je odsutan, ima i problem sa detetom neki, i dan, dva je dobio dozvolu da odsustvuje. Što se tiče dva igrača iz Dimitrovgrada, Vasov najverovatnije neće više biti u Radničkom, a Saša Markov je danas opravdano, uz opravdanje, odsutan sa treninga. Sutra ću ja u prepodnevnim časovima obaviti s njim konačan razgovor i sutra mogu nešto više da kažem. Naša želja da Saša ostane, Markov, međutim vidjet ćemo, sutra ćemo već na poslepodnevnom treningu znati definitivno oko Markova šta. Vi razmišljate da li Deretića da vratite ili ne? Da, to je mnogo, povratak Deretića zavisi od angažovanja i trenera, to jest mi smo se danas, je došlo ovo prvo pojačanje koje po meni možda i najznačajnije, Aleksandar Cvetković je došao tu, njegovo, da kažem, prioritetno mesto je levi bek, tako da na neki način Deretić bi tu u svakom slučaju potrebno da imaš dva dobra igrača na levoj. Znači, za Deretić ćemo da vidimo i hteo bih da naglasim da mi očekujemo od petog kola da se priključe još dva naše igrača koje su na Islandu, to je Stefan Spasić i Darko Vidanović. To su, da kažem, ozbiljni igrači koji će, ako ništa drugo, zaoštiti konkurenciju. I treba reći što je jako bitno da se vratio Stefan Panić. I upravo to. Radosavljević, sinoć ste dogovorili sa njim. Radosavljević je ostao od igrača koji su bili sa strane. Radosavljević, Duško je ostao, Uroš Stojanov je tu, Nikola Nikolić je tu. To je, ja sam upravo mislio, tu je naš Marko Mančić kao kapiten. Panić je završio fakultet. Panić završio fakultet. On je bio perjanica 9-1 godišti kapiten te ekipe, mi njega trener poznaje, ali Aca ga je trenirao u Sinđeviću prošle godine, tako da od njemu ima jako dobro mišljenje, a naš je igrač, prema tome, mislim da će, što se tiče tog, znači taj kostur ekipe je iskusan, zaboravio sam da kažem da je tu i Miloš Nikolić, zamenik kapitena, tu je Ćira, već sam rekao, tako da na neki način gro tih iskusnih igrača i naši i ovih sa strane je ostalo, uz popunu sa 2-3 igrača još sa strane ili naša iz omladinske škole, nadam se da ćemo uspjeti da napravimo pravu ekipu koja će moći da konkuriše za vrh tabele. Sad, da li će to biti prvo mesto ili drugo, nama je bitno, želim to samo da kažem, da ne napravimo što smo imali običaj zadnjih godina, da napravimo veliki zaostatak, a želimo da se borimo za prvo mesto. I onda u polusezoni stalno mi nešto stižemo. Ajde da ove godine nas neko proba da nas stiže, znači da probamo da budemo, ako ne prvi, onda bar drugi, ali sa ne više od 3 boda, 4 zaostatka za prvi. Ajde, neka bude tako. Ajde da probamo.